Ischiezza Mićo. Ne bih da zvučim previše patetično, ali realno ako za nekog može da se kaže da je imao život po kome može da se piše roman, verujem da bi to bio naš današnji gost. Legenda jugoslovenskog fudbala, čovjek koji se peo na krov sveta, za kog se vezuju mnoge stvarno velike fudbalske priče. I ako vam kažem čuveno centriši, znaćete o kome je reč. Naš današnji gost je Dragiša Binić. Dobrodošli u podcast Ischiezza Mićo. Dobar dan. Evo, ako da krenemo od mene, znači idemo... 90. teške godine i jedina lepa stvar koja se dogodila, posebno navijačima Crvene zvezde, ta titula iz Barija. A da li je tačno da ste tada morali da nosite i oružje, da ste toliko brinuli za svoju bezbednost i sigurnost, svi igrači Zvezde i Partizana? Ne, nije tačno, to je obično bio hobi. Mada je tada bilo kao moderno tako nešto da imate. Jer normalno zemlja ti je bilo tog momenta u situaciji teškoj, tako reći, predratno stanje, nemiri, dosta dešavanja po gradu, našem glavnom gradu. Tako, ali nije bilo neophodno i nije, čisto je više to bilo koje neko volao. A obično u vreme, kao i to je kao i u sportu, kad pobeđuje fudbal, sva deca su na terenu igre fudbal, kad imamo tenis, onda svi igraju tenis, kad je košarka, tad se igra košarka, tako da to ono gde si u vrhu, gde praviš uspeh, on to, ili to što ti je stalno oko tebe, to je i tako se i ponaš. Znači, to vreme je donosilo, pored sporta, ovu drugu stranu. Da li je istina da ste se iz Barija vratili avionom sa peharom i pištoljem? Pa vratili smo se svi sa peharom. Dobro. A ta priča oko pištolja, pa što meni to je oružje hobi. Znači, to sam nasledio od dede, od oca, i od malena sam volio oružje. Tačno da imao sam nabavnu dozvolu i ja sam tad kupio pištolj tamo, što je sasvim normalno. Poneseš nabavnu dozvolu da bi mogao da odneseš avion i registruješ kasnije u svojoj zemlji. S tim sam ja tu malo napravio jedan gaf gde obično kad uđeš, dolaziš u avion, mora da predaš oružje pa da podigneš u Beogradu. Ja onako u onoj euforiji, kako sam držao kod sebe, niko mi nije ni dirao, prošao sam sa pištoljem kod sebe. Skroz ušli u avion? Da, čak tog momenta je s nama u vojstvu puta bio i Radmilo Bogdanić, on je tog momenta bio ministar policije. Znam da je i on imao dozvolu i on je kupio takav isti pištolj. I onda me baš on pitao u avionu, ja sam ostavio, ali to sve u redu, ja izvadim i on ne može da veruje pištolj kod mene. Pa vi ste bili glavni u avionu, uz pilota. Ne, ali eto, to se tako desilo. Jasno. Kako je moguće da u zemlji koja se u tom trenutku raspada rat, sankcije, već polako se nazire da će doći do loših stvari, kako je moguće da je Crvena zvezda u tom trenutku jedina stvar koja funkcioniše u državi? Pa vi prvo treba da znamo da, bar do sad je bilo, dok se ne naprave neko ime rezultat, da sirotinja igra fudbal. To je jedno. Drugo, država ti je u situaciju da nas svi, tako reći, napadaju. Onda narod po prirodi se udružuje, grupiše se. I mi smo bili jedna ekipa, ja stalno naglašavam da nismo mi bili vanzemaljci, ali smo bili takvi momci da smo se držali. I da smo najviše o sebi i onome na terenu gde mi učestvujemo, mi najviše odlučivali. Razume se, stručni štab, trener i ono što je kostur jedne ekipe. Nije moglo da bude upliva sa strane, što nam se raznih godina pre toga dešavalo i u klubskom fudbalu i u nacionalnom fudbalu, u reprezentaciji, i što se i posle toga i dan danas tako dešava. Tako da, taj kolektiv, to druženje i ta volja i želja da napraviš rezultat, a i to je jedini put bio gde si mogao kasnije kroz rezultat da napraviš egzistenciju. Pa kada je došao taj nesrećni rat, kako su izgledale uopšte vaše veze, konekcije sa igračima iz drugih republika? Pa mi smo suštini svi ostali i dan danas okej. Ja mislim da je to jedina generacija gde, bar ja se sa svima čujem.
a i mislim da su i ostali ostalo to normalno, taj je jedan normalan odnos. Nažalost, izgubili smo Siniša Mihajlović, najmlađi igrač, jednog od najboljih igrača, najboljeg momka, a inače ovo drugo, svi su tako reći u kontaktu. Da li je istina da ste baš upravo Siniša i vi bili, da kažemo, zaduženi za atmosferu i da ste bili najveseliji u tom timu? Miha dolazi kao mlad igrač, dolazi iz Vojvodine, dete je rođen na selu, zdrav, pošten, ispravan, onaj, onako zdravo ispravan. I onda kao najmlađi, ja sam bio tu najstariji, ja sam ga i prihvatio, jer je delovanje da smo ista tako krvna grupa. I onda on je to znao da poštuje i uvek je bio i ostao do kraja onakav kakav je pobednik. Spomenuli ste to zajedništvo, veoma težak period za zajedništvo. Da li ste i vi imali situaciju, čuo sam neku priču, su u Partizanu krili Suloda Katanu, da su mu pomogli da izađe iz države, da li je bilo i tih situacija da Zvezda pomaže igračima iz drugih republika u tom momentu koji su se zadesili u Beogradu? Ne, još je bilo to ne toliko daleko. Imao sam ja na svom slučaju primjer, ako vas to baš interesuje, a inače igrači ne. Nijedan. A ja konkretno u ovom slučaju na onoj zadnjoj utakmici kad sam napravio eksces koji se desio. Protiv Hajduka činio se. Da, izgubim kup, zadnje prvenstvo i desi da me sudija istera, ja sam napravio taj problem, ide prvostepena komisija, ništa, drugostepena iz svake republike po jedan član i ja tu dobijem kaznu od 6 meseci do 2 godine. Kreće ono ratno stanje, sad više ne bude na prim kvorum. Meni propada transfer u Italiji gde sam imao predugovor i zato sam ostao jedno 6 meseci kao prvak Evrope i sveta, ne igram nigde. I onda tako sam otišao posle u Slaviju, u Češku. Da se vratim malo pre te kazne period, znači vi osvajate kup šampiona, dolazite u Srbiju i šta se sad tu značajno menja? Zanima me eto taj prvi odlazak u rodni grad, u Kruševac i to, kako ljudi reaguju i to, možete se setiti kako je to tad izgledalo vama? Ako govorimo o ljudima, običnim ljudima, jedna radost, sve lepo. Ako govorimo o uspehu koji smo napravili, eto smo na sebi stavili omčekov rat. Jer mi smo takav narod koji ne poštujemo uspeh. Ili onog momenta kad napravimo uspeh, gledamo da ti skinemo glavu. Tako da, što se tiče običnog naroda i baš imam taj dan kad smo se vratili, prethodilo je tome da smo uvek pred svaku utakmicu Džaja volio da pita šta mislim o rezultatima, kako će da bude, na što on pozove po jednog igrača. I desilo se, igrom slučaja, to desilo se tako da sam ja sve rezultate pogodio. I on me pred odlazak na put u Bari, zove u kancelariju i da me pita šta mislim za ovo. Ja kažem, reći ovo malo pod jednim uslovom. Kaže, ja kažem, ako osvojimo pehar, da imam 7 dana pravo da ga nosim, ne kući, ali u narodu masu da izlaske, jer to je zaslužio ovaj narod koji nas bodi. Kaže, nema problema, Nastaška. Ja kažem da ćemo pobediti na penale, i to se i desilo. To već smo došli, kad smo došli sutra, dan sam odno pehar. I to u Niš, gde sam bio kum na svadbi jednom ovom drugu, koji je Partizanovac. Tako da je svadba na neki način propala, stigao je pehar i zaborili su nas i nas naši, nemoj došli. Jesu vas zvali igrači Partizana, što sad ne deluje ni malo realno u ovim uslovima i odnosima između Zvezde i Partizana, ali tada, posle utakmice, su vas zvali, čestitali? Pa bio je normalan odnos. Ja mislim da i danas je, da je tu između klubova i tih momaka, te dece, normalan odnos. Mislim da se to previše preuveličava, a ima jedna druga stvar. Mnogo je tu stranaca, ko koga da zove. Ko iz Partizana zove ovo iz Zvezde, jedino ko su iz iste zemlje došli. Tako da, nema tog druženja. Mi smo znali u ono vreme da izlazimo zajedno. Jedva smo čekali da bude derbi ili da ga pobediš, jer uveče kad smo izašli, naredni vikend kad smo slobodni, obično slobodni nedelj ili ponedeljak, pošto petak, subota si karantin, da dobiješ taj voljni moment da uveče si ti, imaš ono malo zezanje na tu temu.
što danas bez toga nema ni voljnog momenta. Znači ti daješ još nešto, još više izgaraš na terenu da bi uveče MTC grad drži na dlanu, MCT onog što si dobio tu je, pa mora onda da li on plaća piće zato što je izgubio ili je, mora bude negde tu po strani. Bile su te stvari mnogo zdravije. Da li se sećate možda ko vas iz Partizana tada zvao prvi? Ste bili s nekim privatno bolji nego sa ostalima, da kažemo tako? Ne, sa svima smo normalni, ne, ja bar ne znam, drugi da li su bili, ali okej, okay, momci su okej, okay, čestitali su čak i Dinamo i Hajduk i drugih klubova. Nije se to još osjećalo se u vazduhu taj politički deo, medijski, da ide ka nekom problemu. Inače, to kod igrača nema ekstrema ni s jedne ni s druge strane. Sve više bilo u nekom zezanju. Da, jasno. Evo, ja sad moram da se vratim, kolega Šule me prekinuo na taj pekar i to, da kažem, vlasništvo od 7 dana kod vas, jel hoćemo više javnosti da kažemo da li je istina Dragiša Binić urinirao u tom pekaru ili nije? A ne, to je neko pustio kao i mnoge stvari što se dešavaju. Nije tačno da je pekar bio svuda. Ja ne znam u kom delu, tamo južne dele Srbije nije bio. U Beogradu po svim lokalima koji su u tom momentu bili aktuelni. Završio je jednu noć u 4 ujutru, Vojak Is koji je tad bio u Zvezdi na Crnim Panterima, uzeo mi ga u 4 ujutru, taj 7. dan. Šta još imamo interesantno? Da, kod Kapije Beograda sam imao neke drugare. Ja ide da zamolim da im odnesem da se slikaju tam. Nedelja je neka bila već, ne znam. I sad ne mogu da čekam, već su ljudi iz cele zgrade sišlo, znači, znaš koliko su one dve zgrade velike, znači sve živo je sišlo da se slika peharom. I ok, idem ja da popijem piće, da se nešto imao da završim, pa ću doći i uzeti pehar. Nemo, čekam 2-3 sata. Sad ne možeš ti, nije u redu da uzmeš pehar i sad došao na izveo decu, svi želi se slika. Vraćam se, nema pehar, pitam gde je pehar, kaže na turniru. U kakvom turniru? Oni su organizali turnir ko pobedi dve ekipe do svoji pehar. Tako da, bilo interesantnih stvari. Znači, taj pehar dobro da je preživao? To je dobro, preživao je šta se. Niko ne bi ni taj pehar ni ništa uradio, ni ukrao, ni bilo šta, tako da. Ali smatrao sam da to što smo osvojili, da treba malo bude dostupno i normalnim ljudima. Koji nisu u mogućnosti ni da jedu da gledaju, ni kada ga dodirnu ili tako nešto. Kad ste posljednji put imali susret s peharom? Posljednji put? Sa tim originalom ne, ali imamo tu u Zvezdi, imamo kopiju i tu sam često. Imam ja sam napravio za sebe, imam i kući jedan. Stvarno? Ne za sebe, nego klincom je bio rođendan i sad isto zaluđen za fudbal. I šta da ja slučajno naletim i nađem original isto takav, ja mu ugraviram sa svim, ugravirano su svi pobednici i onda gore poklon za rođendan. Sa nadom da će nekad neko još napraviti ovo. Pa vidio sam ga kako trčkara tamo po Zlatiboru, deluje da... Pa dobro, sve, svako dete voli. Brzo mi deluje. Futbal, ali s čime će ko da se bavi, to se ne zna. Pa jel će biti futbaler, šta vi mislite? To sve od njega zavisi. Ako ima, ako je rođen za to biće, ako je taj voljni moment i želja za pobedom, ono drugo smo mu dali, sad ćemo vidjeti glavu kako će imati. Jedan od vaših prijatelja mi je rekao da je Dragiša Binić bio najodgovorniji u Crvenoj zvezdi. Kaže, mi izađemo, možemo da pijemo koliko god hoćemo jer će Bina da nas vozi trezan kući. Je to tačno? Tačno je da ja nikad nisam pio i dan danas ne pijem alkohol. Izlazim svako večer, ostajem, naručujem muziku, pevam, igram, da neko sa strane kad gleda misli da li je ovaj ludi ili je drogiran. Tako da, nisu mnogo, ni tada igrači, bar ova ekipa u Zvezdi, nije to nešto mnogo pila. Ko je bio najveći veseljak? Pa uz mene je tu bio Miha, Maza, Robi, svi u suštini su volili muziku, Ideja i Pančev, isto Pančev čak lepo i pevao. Redko izlazio, ali kad izađe, znaš, opusti se, ne uz alkohole uopšte. Mi smo svi imali po prirodi da ne moramo da koristimo bilo šta drugo da bi mogli da se uklopimo. Tako da, jedan skup momaka koji je Zvezda i pravljena godinama, 4-5 godina, to je normalno u sportu, da bi pravio neku generaciju, da stvaraš, moraš da... Pravilo se godinama, ali zadnjih tih 4 se pravio taj projekat koji je na kraju uspeo. Niko se nije nadao, čak se ni mi nismo
u startu nadali će to biti tako, sad ćete se prve utakmice mnogo teško, ali smo tu pogrešili što smo ušli labavo. Mislili smo lako ćemo sa Švajcarcima i onda smo imali muku u Beogradu, već tamo je to druga priča. Tako da je vrlo bitan pristup utakmici. Kako nastupiš i kako kreneš utakmicu. Ako kreneš opušteno, svako hoće da pobedi. Već to posle kasno možda te neće, može protivnik da ima sreće, da nećete gol, da dođe do raznih problema, nervoze, isključenje igrača, tako da uvek moraš maksimalno da uđeš u svaku utakmicu, nevezano protiv koga igraš. A mi smo imali jednu drugu stvar, bez izuzetaka, svi igrači koji su bili i u timu i van tima, oni koji su ulazili. A vrlo malo ulazilo, dva, tri igrača eventualno, kroz celo takmičenje. Da, tako reći, nije nas, respektovali smo protivnika, ali nije nas interesovalo ime, ko je, šta je, već nas uvek interesovalo, mi ćemo dati maksimum na terenu i uvek smo bili u situaciji, ako neko bolji, mi damo maksimum, on je bolji, pružimo ruku i čestitaćemo. Tako da, onih 90 minuta ili 120 odlučuju o svemu. Sa taktikom koju imaš ili već neke sporedne stvari, ali tu dole se sve na terenu odluče. Kada ste prvi put osetili da možete da osvojite Pehar? Pa, već posle Dinamo Drezden i Glasgow Rangers. Onog momenta kad smo prošli taj Dinamo Drezden, Glasgow Rangers, svi zaboravljaju da tog momenta Engleska zabrano ima igranje u Evropi, ono što je kraljica dovela u red navijače. Sve reprezentacije Engleske je igrao u Škotskoj. I Glasgow Rangers imao izvanredan tim. Tako da ćemo reprezentaciju. Desilo se da smo ih tako lagano opeglili u Beogradu i dobili tri komade i tamo 1-1. Pa nije ta utakmica bila kao utakmica protiv Bayern Minhena. U tom smislu, u rezultatskom. Inače, kad pogledate i analizirate malo igrače, tu su opasni igrači bili. Ali smo, eto, zato smo i nastupili toliko ozbiljno u tu utakmicu i dali smo im tri komada u Beogradu. Da, da, realno, najmanje se priča o toj utakmici. Ja vam sad kažem da je kako smo osjećali. Čak su pojedinci malo, kad nam pao Glasgow, već bili malo u nekoj frci. Ne u strahu, ali da je teška utakmica. Ko je bio, da kažemo, po znacima navoda, najproblematičniji igrač u Zvezdi u tom trenutku? Karakter ovako najnezgodniji. Ste to možda bili vi ili neko drugi? Svako ima i svako i treba da ima svoj karakter. Da. Ja kad znam da mi je drug tako karaktera, tako se i ophodimo, zna kakav sam ja i onda tu nađemo zajednički jezik u nekom poslu koji radimo. Ne valja imati ekipu bez karaktera ili promenjivog karaktera, to ne može da donese rezultat. Ne samo u fudbalu, u bilo kojom poslu da se bavite. Ili. Znači, da bi te neko poštao, mora da imaš i ti karaktera, poštoješ drugo i da bi poštovali tebe. Ne daš na sebe, poštoješ drugog, ali isto tako taj mora da zna da tu je neka linija. I trener Ljupko u to vreme dolazi u Zvezdu i on je jedan od onih trenera koji je volao igrače koji znaš, volio je velike i prave igrače, ako su oni različitog i nekog čudnog karaktera, zna da su krvnici, pobednici, borci, i ja ću to, kad ja to uklopim, to mi donose rezultat. Šta da imaš sve maze i sve neke, ne znam šta ti misli, ne znam šta ti priča, priča ti jedno, radi drugo, to ne može da donese rezultat. Tako da je on to uklopio i sada ovi veliki treneri, vidiš kad traži, dajte mi sve zvezde, ali ako ću ja s njima. A neko od trenera više voli da je on u prvom planu, da on može to da postavlja, da naređuje, ti nisu ni napravili rezultat. Tako da sve ima svoje. Pa je. Bar ja tako mislim. Jasno, pa evo sad baš bih napravio paralelu, uporedili ste to i opisali kao ratnike, kao željni pobede i tako dalje. I dali ste paralelu da je ovo druga strana, da postoje ti neki mlaki i to. Pa kakvi su današnji Zvezde i Partizan? Su baš upravo taki mlaki i to ili po vašem mišljenju? Pa gledajte, sad me pitate, govorimo o ljudima iz bivše Jugoslavije.
to ipak naše okruženje sadašnje. A sad na ovo pitanje mi govori, da bi vam odgovorio, mora da zna mentalitet Afrike, Azije, na Južne Amerike, tako da ne može to da upoređujemo kao onda. Kada ste vi otišli, 6 meseci ste rekli da ste zbog ovog situacije niste mogli da odete u Italiju, odlazite posle toga u Češku i Japan, to su ratne godine ovde, kako vas oni doživljavaju? Su pali pod onoj uticaj zapadne propagande, mi Srbi ovakvi, ili su vam ipak, da kažemo, dali šansu da pokažete ko ste i šta ste? E sad opet zavisi od čoveka. Ili se nametneš, ili te gaze. Što je normalno u bilo kom poslu. Dalje, futbal ili neki bilo biznis, bilo šta drugo. Znači, uvijek mora da se zna ko si, šta si. Da ste doživjeli neku neprijatnost? Ne. Takav sam mentalitet, takav sam tip da tu nema neprijatnosti. Sa sečem, uvijek sam u stanju da podnesem težinu tog, to je moje reakcije, tako da tu nema drugačije. Ili će ovako, ili neće biti tako. A to što ja kažem ili je, mislim, uklapa se u ono što ja radim. Ali ne može sad da budem papuča. Mislim, nije u redu. Ne daje mi to ni mentalitet, ni kraj iz koga dolazim. Što danas više ne znam i odakle dolazim. Pa, jeste vi veliki lokal patriota, ali mogu tako da se kaže? Pa šta, jesam, pa zato sam u Češkoj imao problem. Poslije one izjave Havela za kad je javio protiv Srbije, ja sam ga bio napao u novinama, to izašlo u češkim novinama odmah sutradan. Već uvečer su mi stavili sliku, i dnevnik je počeo sa mojom slikom, fotografijom, gde su našli, ne znam, s nekim pištoljem, kako držim, slikao sam se, gde su napisali da spremam atentat na Havela. I šta se dalje dešavalo nakon tog dnevnika i to? Šta se dalje dešavalo? Dešavalo se to da odem uveče, pa sam izlazio normalno. Nisam bio rob svog posla. Mislio sam šta da sam ostao da radim u fabrici. Znači, nemam taj problem. Odeš u diskoteku, kako ne ideš na vrat, oni beže s vrata. Sedi 15 minuta u diskoteci, odjednom se ispraznio, ja ne kapiram šta je. Što ovi ljudi idu rano kući? Odem u drugu diskoteku, tek tamo provalim posle 10-15 minuta, tajac, nema nikog. I onda uzmem, raskinem ugovor. U kako raskinem ugovor, ne treba mi ništa više, ne želim nikad, i gotovo. Znači, nemam... Što se kaže u vašu štetu, ali... Ma, nemam tu problema, što bi trebalo se okrećem, ni kriv, ni dužan, ali tako? Da, retko je to danas, obično ono, fudbaleri gledaju da uzmeš koju kintu i to. Pa nikada nije, nikad, niče nije gorla do zora i nikad ne može baš tako, ne platiš na mostu, platiš na čupri. Tako da, ne treba gledati ništa kroz novac. Ja ću imati da pravog druga i pravog čovjeka. Danas kad nemaš druga, da znaš da se on druži s tom što ti je drug, a ne zato što si ti to i to. Kad izgubiš to, više ne gubiš sve konce. I onda više nemaš rezone u životu. Nemaš ni da rezoneš. Ne želiš da saslušaš mišljenje. Hoće da naglašaš svoje. Onda ide zavis, kompleks. I sve ono što ne treba da imaš. Jasno. Vratio bih se samo na trenutak, a to na taj srpski fudbal, pa naravno da će se kolega nadovezati. Izvinjavam se ako sam prekinuo. Imamo mi te poštapalice malo, znaš. Rekli ste, ne mogu ja da znam kakvi su sad Zvezda i Partizan, ne poznaju mentalitet nekog iz Afrike, Azije, Južne Amerike i tako dalje. U zadnje vreme vas, ne mogu kažem, targetiraju, ali označavaju kao čoveka koji je protiv ovolikog broja stranaca u srpskom fudbalu. I za nekog ko se zalaže za našu decu, da tako kažem, u srpskom fudbalu. Kako vi to komentarišete? Sam pogrešio ili? Baš mi je drago, mislim da me malo treba više da targetiraju. Ja, lakše, bit će bolje u ovoj zemlji da sam ja pogrešio. Ja kao pojedinac. A ne ide u tom smeru. Ja mislim da su oni u krivu. Iz kog razloga? Iz razloga gde je naša reprezentacija? Šta je s našim igračima? Kako mislimo da napravimo igrače kada odu u 15-16 preko, tamo ne igraju, a ovde dovedemo strance neke polovične? Jer nemamo nešto, ne znamo da dovedemo. Nego finanski za 5 i 10 miliona taj stranac što ga dovedemo ne može igrati protiv ovih što su koštaju 50, 100 i 200. Tako?
A mislim, a kad ga prodajemo, tog stranca, uzmemo za njima ništa. Ili vrlo malo. A mislim da je ovo podnevlje i to statistika pokazuje i istorija pokazuje da smo možda treća zemlja na svetu po talentovanosti za sport, govorimo o celom svetu, a na prvom mestu u odnosu na broj stanovnika. I to o tome pričaju Brazilci, Argentinci i svi. Tako da, e sad, što smo mi mazohisti prema samim sebi i što ne znamo da poštujemo to što imamo, ne ulažemo, ulažemo vrlo malo. Vratite se, evo vidite ovih dana, Švajcarska, koja je zemlja, učili smo i da igraju fudbal. I te Francuze smo učili da igraju fudbal. Pre vratiti 10-15 godina, svaki klub imamo najmanje dva naše igrača. A u nižim ligama i po četiri. I odjednom, ali oni su napravili plan i program, uradili su infrastrukturu, struka radi svoj posao. Šta je s našom strukom? Naša struka se ne pita ništa. Ja mislim da se ne pita ni kad polagaju. Ovo kad polažu. Kad polažu za to što treba da se bave. Ne vidim ih da autoritet, ako ja kao igrač provalim tebe kao trenera da ti nisi autoritet, pa ne možeš ti da me vodiš i ne možeš ti da praviš tim. Znači, mora da se autoritet, ne da znaš ti motko da biješ tamo, ali ne da ne znam šta, ali da on zna ovu čašu sam stavio ovde i ja odgovaram što je ovde. I ja kad si takav, ginem za tebe. Ako ja znam kad je ti staviš ovde, ako ja ginem za tebe, a ti me prodaš, pa nema. Neće, to će jednom da se desi. Nema drugog puta. Jasno. Dali ste mi odličan uvod s ovim za struku. Mnogi se pitaju kako ta struka ne može napraviti desnog i levog beka sa reprezentacijom. A ko to kaže? Pa slušali smo neke trenere na televiziji. Trenere? Da. Oni treba prvo da se pitaju da su treneri. Možda imaju diplomu. Onog sa kursa, onog od 15 dana. Što su nam uveli od zapada. A pritom nismo priznali ljude koji su završavali fakultete i po dve godine bili na ušli u školu za to. Ali ovdje da bi bio trener, osnov svega je da si dobar poslušnik. Oni su sebi uništili profesiju. Lično oni. Zato što zbog šakice novca prodaju i tatu, i mamu, i sebe, i ženu, i decu. I uništavaju nam sve ovo čime se bave. Kad ste vidjeli da je neko od trenera ili se desilo da je rekao ne, to je tako, ja neću drugo. Možda se desilo je retko. Ali da li se desilo da su ga podržali neki? Nikada. Pa kako mislite da napravimo rezultat? Kako mislite da se napravi rezultat? Nemoguće. Jel imamo slučaj dovođenja muslima u reprezentaciju? Jel tako? Jel otera smo čovjeka da odvede nas preko? Smijeva se na ceo zapad, 7 dana, novine, sve su pisale. Ali imamo sad jednu drugu stvar, ružniju koja nam se dešava. Učesnik sam toga. Znam kako je došao, imao sam moje predlog, isto pitan sam, rekao sam, hoćete trenera da napravi tim i hoćete trenera da mu sastavljate tim. Da napravimo tim u redu. Krenulo je tako, napravio se kakav god da je. Onog momenta kad su počeli, mislili su da mogu da uđu s njim u razne kombinacije, osjetili su šta su osjetili, znači nema dalje. Idem, ne može tako, ja to ne prihvatam. Ali u dovođenju trenera, tog momenta imamo sportskog direktora i zvezde. Imamo pomoćne trenere, bivši zvezdini igrači. I sada bi napravili balans, ja sam u tom momentu i član izvršnog odbora, prema Partizanu. Dovodi se kasnije Muslinov zamenik u reprezentaciji koju vodi kasnije. Dovodimo i njega. Dešava se, odlazi šef stručnog štaba. Sad ja odlazim. Ma ja sam vas doveo u reprezentaciju. Ja odlazim i ti kažeš ja to mogu da radim. Ti si prodao svog čovjeka koji te doveo. To mislite na Krstajića, realno. Neću da imenujem nikoga, ali tako. Ali jasno. Šta mislite, da li taj može napravi nešto u reprezentaciji? Da li mislite da ona deca koja treba da igraju, ne znam ko si ti već? Kako može da se napravi to? Pa to ti ne daj ni onaj dozgore koji gleda razvodnik i kaže ne može to, nisi pravi, ne može. Mislite da Krstajić realno nije dobar trener?
Pa ne govorim o kvalitetu, govorim o tome što ne možeš taj odnos, ne smeš to da uradiš. To mi je apsolutno jasno, ali ovako generalno. Pazi, ja neću da ulazim u struku, ali rezultatski, ako govorimo rezultatski, nije. A Pixi? Pixi je napravio od momenta kad je došao i kad nam je bio stav, jedan jedini rezon koji mora da se ima u našoj zemlji, reprezentaciji, svaka treba da ima to, da dođe igrač, svi su oni negde na strani, još u moderno vreme, svi oni su situirani, svi oni imaju mnogo više možda nego i što vrede, ali je takva situacija. I sad jedan da vidi, boli ga nešto noga, da li može, stav je tada bio, dođeš, nešto te ne trebaš, vrati se. Imao si zdravu varijantu i već kad dolazili, već niko ne pominje ništa. Napravili smo i prošli smo. Pixi uspeh u reprezentaciji je kvalifikacije jedne, kvalifikacije druge. Igre, ako me pitate o igrama te reprezentacije, nezadovoljavajuće. Pozicije i taktike kako se postavljaju tim, nezadovoljavajući. Govorimo o svom mišlju. Da, da, naravno. A uspeh, kvalifikacija, da. I šta, mi smo takav narod, stavljamo na strup srama pojedinca ili tražimo žrtvu, prvo ga dižemo, pa kad nam dođe u situaciju da je tu negde izbija malo strči, kako se kaže, onda ga daj da ga smaknemo i da ubijemo i ime i sve, da uništimo. Tako da, prvo, kako dolazi trener u tim? Kako dolazi trener u reprezentaciju? Ja mislim da je to osnovni problem bavljanja sportom i vođenjem kluba ili reprezentacije. A to se lako rešava. Gde svi prebegavaju od toga. Odgovornost, brato, pozicije. Hoćeš to da radiš? Koliko tražiš? Milion. Evo ti tri. Milion tražiš za ovo. Ovaj ti je tim što imam ili koga će da praviš, ne znam. Ja hoću neki rezultat. Nisi, ja ti tražiš milion, da će ti tri. Ne napraviš? E, sad mi dođeš milion. Da vratiš. Ne vata se niko s reprezentacijom. U toj varijanti se niko ne prihvata. To da vam bude jasno, nikada niko. Zato što se plaše. E, znaju da su ceo život vođeni kroz život i neko im nametao, nikad nisu bili svoje ja imali, e onda ne mogu, onda se ne prihvataju za to. Jasno, nadovezu bih se samo fudbalski, eto, kad smo već kod Pixija, reprezentacije, cijele priče. Šta se to toliko značajno promenilo od Srbije koja je pobedila Portugal do ove Srbije sad koja je dala jedan gol u tri utakmice u Nemačkoj? Mislim, to je faktički ista ekipa. Koja ne liče više na tu ekipu iz Portugala? Da, a sad ću ja na to vaše pitanje da vam dam, da vam postavim pitanje ili kroz pitanje na pitanje. Da li je normalno da selektor bira predsjednika Saveza? Pa verovatno da nije. Nema verovatno, nije. Ako nekog dovedeš za selektora, on se bavi selektorskim poslom. Ti si mu dao, a sad ste mene ovde doveli, ja pričam ono što ja treba da znam. Ako me pitate za odbojku, a ja počnem da pričam i odbojici i počnem da pričam o kadrovanju, onda ja sam promašio, nisam to ja. Da. E sad si mu dao otvorene ruke, kad je on poleteo, onda je bilo sečka, i tog momenta više to nema nikakve veze. Sa našim fudbalom, tog momenta kad je ukinuto ono biranje, kad je stopirano, to više nema veze. I onda u jednoj organizaciji, krovnoj, fudbalskoj, imaš predsjednika, kako je došao, imaš prvog potpredsjednika, kako je došao, imaš selektora, imaš sportskog direktora,
pa imaš još neke direktore, opet nekog sportskog direktora. Imaš generalnog sekretara koji mu stalno klimava stolica. I ti tražiš da to napravi rezultat. Pritom to ne komunicira, ne spojivo spojeno, znači ne spojimo, ne pojmo, nema šanse da to se spoji. A pritom ovamo svi čekaju poziv. Znači, em su ne spojivi, em se ništa ne pitaju, ne odlučuju. I opet čekaju poziv. To ljudi, to momci znaju. To oni što igraju znaju. Kako takav jedan da bude autoritet? Na šta nam liče ono, recimo, imaš kapitena. U timu imaš selektora, trenera, pa onda imaš savjetnike, 3-4 savjetnika, pa imaš kapitena. Možda bude vođa u timu, a ne mora da znači, možda bude kapitena zbog nekih drugih stvari, i jednog običnog igrača koji je malo da je živosti. E, znate nekog od nas takvog? Ne. Znamo neki koji se zovu tako, ali nisu to na terenu. Da, to na terenu, ja govorim da to nije pokazano. Upravo vidim jednu kontru. Vidim razne ekipe, sve koje gledali smo, znači sve ove utakmice. Kad god je kamera prikazala klupu neke od reprezentacije, video sam trenera, da li je aktivan, govori ili sedi, ali priča, obično su svi nešto bili drastično stariji ti savjetnici. Neki stariji ljudi. Ne mora da znači, ali je, ali su nešto komunicirali, pokazivali, pisali, crtali. Kad se prebaci slika naše reprezentacije na klupi, jednom momentu vidiš Piksija koji je izašao i nešto reaguje, sam, pa onda kadar pređe na ljude koji su u stručnom štabu, koji su tamo kao da su vezani. A onda treći kadar dolazi kad se desi loše nešto našoj reprezentaciji ili ne ide kako treba, gdje Piksi više i ne može i izgubljeno deluje, da i on sad seo i on je mrtav. Daj mi one fore po internetu, kao, znači, kako sedi ovako. Pa ne, znači on, da li sa takvim saradnicima može da napraviš rezultat? Nemam ništa protiv, to su sve dobri momci prvo, ali nisu tipovi za to. Znači ja, pazi, ja u životu ne mogu da, ne mora da mislim kao ti da bi mi bio drug. Znači ja imam svoje mišljenje, uvek ga kažem, uvek sam u stanju da se izvinim ako sam pogrešio, ali su tako da bi mi, mora da mi dokaže da si u pravu. To ljud sam, neću da pričam, nije u redu, to su fore koje su prošle. Znači, to ne važi. Znači, uvek ljudi zato i govore, zato i pričaju da bi se dogovorili, da bi došli do cilja, da bi napravili neki uspjeh. Ako se mi sad ljutimo, pa mi smo se, dok smo igrali, na polovremenu smo se davili. Da li što mi nije dao loptu, zašto za lama, ali smo uveče zajedno, u gradu smo zajedno. Znači, to ne može, cilj je ovaj, doći do cilja, ne biram sredstva, ali dolazi do cilja. A ovde, ništa, mrtvo more, nema cilja. Ili kapiten izađe posle onog što se desilo, nismo prošli, nismo dali golove. Rezultatski to nije našto strašno. Nije naš golovi ovo, ono, 1-0, 0-0. Ali, ne možeš ti kao kapitan izađeš i sad pitate bilo ko šta, mora da si bre osjećan i da daš odgovor, ti predstavljaš te momke, ti predstavljaš jednu naciju. I onaj kroz osmijeh, ne bi to, pa da li sam... E sad, kad vidite ono, ja bi ono svakog momenta puštao narodu i pitao, dole bi išlo pitanje, jel može ovo da da rezultat? Mi smo prema mazohisti, da li je moguće da mi trpimo ovako nešto? Meni to ne ide u glavu. Kad kažete mazohisti, pa izgleda da jesmo, s obzirom da smo počeli priču o strancu selektora, znamo kako smo prošli i sa Klementom i sa advokatom. Ako je ova zemlja nešto, onda je to fudbalska zemlja sa rezultatima ili bez? Mi smo zemlja koja igramo lepršav fudbal. Mi smo tako da igramo za goviše, atraktivan fudbal. Taktički možda nismo tako jaki, ajde sad se to dosta menja. Ali daj malo da vidimo, ovde nismo pošli, nismo došli. Ja ništa nisam vidio. Govorimo o imenima.
ja mislim da je tu greška govoriti o imenima. I da je tu možda leži jedan od osnovnih problema. Pravilo kako se igra za reprezentaciju. Kad kreneš od golmana. Znači, imaš golmana, ko je sada golman? Evo sad, smo imali najbolje golmana u timu našem. Jasno. Svetla tačka. Rajko. Ja sad vas zapitam, ko je prvi golman u reprezentaciji? Ne znate da mi kažete. Pa promenilo se 3 dana pred početak evropskog. Da li je to normalno? Pa znalo se nekad po 10-20 godina neko brani, je li tako? Da. Pa čekaj, odmah u startu nije normalno. Pa sad krenemo od bekova. Kako su zima bek, imaš bekove? Ko je najbolji klub u zemlji ove godine? Zvezda. Da li ima u Partizanu još nekom klubu bek? Imaju po nekog ima. To su ti. Da imamo još beka? Barcelona, Rusija, Španija, Francuska. Ko su ti momci? U kom timu igraju? U tom timu, okej. Kako igra ove godine? Odlično. Dobro igra. Ta je bek. Kako se zove? E, to ne treba da interesuje šefa stručnog štaba, ako je pravi. Ako hoće da se pokriva imenom i prezimenom igrača, onda dobijemo ovo što smo tražili, što smo gledali. I tako se dovodi. Ne može niko se ubediti, nemaš beka, bre. Pa gde to nije normalno? To nije normalno. I takvog dovodiš. Dođe povređen, ne trebaš hvalati. Nisi bio povređen. Kad si gurao da praviš broj utakmica u reprezentaciji da bi se prodao, tad si nisi prijavljivao povrede. Tad si mogao. U tim godinama, drugovi moji, nema umor. Ima neadekvatan odmor. Znači, nema umor. Neadekvatan odmor. Voljni moment, želja za uspehom, pobedom. Predstavljaš jednu zemlju. Ubili smo taj naboj nacije, bre. Mi smo to sve poništili. Ne mi, oni su ga poništili. A mi smo krivi što smo dozvolili da nam to uradi. To me boli najviše. Neću da prihvatim da Švajcarska bolje od mene, da Austrija bolje od mene, da Turska bolje od mene, da Slovačka bolje od mene, da Mađarska bolje od mene, da Rumunija bolje od mene, da Albanija je tu negde isto. Znači, neću to da prihvatim. E, to nije istina. Ovo što mi sad radimo, to nismo mi, to nije istina u našoj zemlji. Ja tvrdim 100% da nije istina. A da mi ne radimo kako treba, da smo satrali grdne talente i da smo upropastili našu ligu sa strancima, jesmo. Jer naši igrači mladi, Zvezda, Partizan, još dosta klubova, po 10, po 11, po 7, imaju neki strane. To su sve ključna mesta u timu. Naša deca kad dođu, ili mora pobegne preko, da ga prodaju ako možda za novac, ili da tu bude neki pomoćni radnik i da trči za tog stranca. Sutra dan to dete. Sasa za reprezentaciju. On ne zna da vodi. Ili je bio pomoćnik. Sad ne zna da vodi to. Sad smo šta još smo uradili dalje? Sad smo uveli da može i za u podmlatku da nam igraju stranci. Da li smo mi normalni? Da, vidim čak i Kineze u nekim ekipama. Da li smo mi normalni da to radimo sebi? Pa mi nećemo imati nikad reprezentaciju. Nećemo imati, ljudi, nemoguće. I vidite sada da nije ovaj Zvezda igrao, ni jednog ne bi imali iz naše lige. Je li tako? Da. A to ne može da donese rezultat. Nemoguće. Kako da se klubovi promene? Kako da sutra, da kažemo, Partizan i Zvezda ne kupuju na kilo igrače? Ne zato što... Pravilama, pa Fudbalski savjet mora da ima malo svoje ja. I da ima pravilo. Možda dođeš u moju zemlju ako si reprezentativac. Nešto kao Engleska na radno dozvolu? Oni su digli to na dosta utakmica. Ne moraš toliko, ali bar je reprezentativac. Te neke tamo zemlje. To je ovo. I onda ne mogu toliko da pogrešim. Mogu, ali manje. Ovako, ne znam kada smo pogodili. Znači, to je jedan od uslova, brate. Ti u moju zemlju fudbalsku dolaziš do juče si juior lavove tamo i tigrove, sad dolaziš da bi budeš glavni igrač. I da me 3-4 puta ovde prodaš kad mi je najbitnije. I da se sad ja nešto još veličam. Pa nemoj to da radimo. Mi smo u sebi radimo loše. Koliko šteti taj zatruvan odnos između Zvezde i Partizana reprezentaciji? Ne šteti reprezentaciji, šteti fudbalu, ali nije toliko zatrovan. Više je to medijski zatrovan. Nije to toliko, dok smo mi igrali, Cvetković i Đajić su najviše sarađivali. Da, nego mislim ovo... Ovaj sto nam često i na četiri noge, je li tako? Sad imamo Zvezdu i Partizan, to su dve noge. On će se iskriviti. Ajde slušimo i tu jednu nogu i ostaćemo. Kaka je Zvezda onda, kakav je ovaj sto? Ne postoji, ne može da držimo ove čaše.
Znači, ljudi, mi moramo da imamo najmanje 4 ozbiljne ekipe. I pod hitno moramo da ovo što pravimo, ovo zezanje od fudbala, da se spustimo na 12. I da napravimo ozbiljno jače takmičenje, da bi odatle izvlačili igrače, da bi imali jaku ligu i da stvaramo repstivce. Dovedi Barcelonu ili Reala da igraju 2 godine u našu ligu, nikog više neće moći da pobedi. Jer nema jake lige, nema takmičenja. Mi smo u ono vreme imali sreću što smo imali jako takmičenje. Zato smo napravili rezultat. Da nismo imali jako takmičenje, ne bi mi ništa napravili. Tako da, ali ja ne znam da li je normalno, to neće da vidi niko. Pa da li ste vi onda, možemo da kažemo, za regionalnu ligu? U kom smislu regionalno? Pa u smislu da se opet igra Dinamo, ono, Jugoslavije. Pa mi radimo na ovome projektu da im damo domaći zadatak da, kao ovaj turnir što imamo na Zlatiboru, tu smo blize da okončamo to, da napravimo da ti mladi igraju. To je spas za tu decu, tu 6, 7, 18 godina. Da vide kako to se radi malo dalje od Beograda do Vranja i do Subotice. Znači, i ovamo do Užica i dokle već. Da igraju teže utakmice. Da to deca putuju, da igraju. Imaju svoje takmičenje, imaju tu regu. I ja vam kažem da će to zaživjeti i da to mora da zaživi ako mislimo da malo dignemo fudbal. Pa i ovo svetsko takmičenje, fudbal nije bio interesantan dok nije krenulo takmičenje. Je li tako? Da, da. Eto, dotakli smo se Saveza srpskog fudbala, Zvezde, Partizana. Nismo se dotakli suđenja. Jednom prilikom čak ste veoma oštro reagovali kada se Zvezda žalila na Milorada Mažića. Čak ste i kao Zvezdina legenda rekli da je više naginjao za njih nego za Partizan. Kako komentarišete vi suđenje u srpskom fudbalu današnjem? Današnjem? U ligi. Jedan skup dobro poslušnika. Nažalost. Oni su krivi što moraju da budu poslušnici. A sad ću vam ja dati, pošto sam ja već 25 godina u svim tim strukturama. Potpredsjednik, predsjednik regiona, okruga. I tu sam i znam biranje tih ljudi, znam kadriranje tih ljudi od sudijske. Ta sudijska organizacija dok imala onog Bogoljuba Stepanovića je bi važila za jaču nego bilo u fudbalsku. Držali su se i on je to držao kako treba. Oni će ga praviti od blata tog čovjeka, a nisu ga volili, jer je znao da seče. Sada dolazi dete iz 8. razred, uzima se, kreće da se bavi suđenjem. Sad se pojavlja neki lokalni moćnik ili neko tu, ja ću da te gurnem u region. A u region, i onda ga on gura u region, pravi ga zavisnim. Sad mu on pomogao, a taj lokalni moćnik ima neki klub. Pa sutra kada on igra neku utakmicu, ovaj mora da naginje ili da ubija sebe za njega. Pa onda ga onaj pomaže za dalje i tako oni dolaze na našu Superligu. Kako vi opravdavate da naš sudija koga uzima Federacija svetska, da sudi tamo, ne daju mu da sudi derbi? Imate taj slučaj, tako? Da, imamo. Pa čeka, ali ga samo imate i on prolazi. Nema reakcije na to. Pa baš sam htio to da pitam. Čeka, nema reakcije na to. Kako je sve to moguće? Pa nema reakcije, pa tu prvo treba da se vidi reakcija Partizana, valjda. A ona ne postoji. Ne, ne. Tu treba da... Ovde krovna organizacija je Fudbalski savez. Dobro. Mi smo svi pod Fudbalskim savezom. Svi klubovi. Pravila igre diktiram ja. Ako sam zdrav savez, je li tako? I ja odlučujem o takmiči. Nećeš i izađeš i takmiči se samo i pravi za sebe. E, to nije više. Pa, baš sam to htio da pitam. Pa, to nije više. Mislim, znamo s koje strane brda ide ta priča. Ne radi se, ne ciljamo ni na koga. Hoćete da kažete sad, verovatno mislite da Zvezda ima najveći uticaj. Pa ima. I normalno je da ima Zvezda pravi rezultat. Ali treba i da se bori još neko, pa ima tamo sastanak. Zvezda je 1 od 16. Je li tako? Iako sam ja taj koji je 1 od 16, koji stalno vas mučim, gnjavim, davim, pa vi se odružite pa me promenite. Pa da li možete tako? Što ne? Pa kako je drugačije? A kako? Onda svi morate da dođete kod mene i cilem ili ja ću normalno da vam to radim.
dok ti nećeš da ti bude bolje, neće ti niko pomoći. Kad ti budeš sam htio da ti bude bolje, bit će ti bolje. To da razumete ljudi u životu. Ako ti nećeš, neće ti biti bolje. Što bi ti meni da terao da mi bude bolje ako ja neću? Sad ću vas pitao nešto što verovatno vas niko nikad nije pitao. I dobro se nadovezuje na priču pitanje. Evo, ako zamislite da ste sutra postali sticajem okolnosti predsednik fudbalskog kluba Partizan, šta ćete da uradite? Koji su prva tri poteza koje ćete da uradite? Da prekinete dominaciju Zvezde. Ne, ne može da, prvo je nezamislivo to tako nešto. Dobro. Ne zbog toga odnosa Zvezde. Ne, ne, naravno. Nezamislivo je, vi znate da mi živimo u državi da je ubijeno 6 predsednika klubova. Ne znate? To nema ni u Kolumbiji. Igrani sekretar fudbalskog saveza. Izguglajte malo, vidite da li ima na svetu negdje. Sve vam je jasno. Federacija svetska, kad smo kod toga, loše se ponaša prema našem fudbalu. Nekorektno. I mi, kako klubovi spadaju pod fudbalski savez, je li tako? Fudbalski savez spada pod neku evropsku i svetsku federaciju. Da. Pravila igre idu do zgore. Pa ne može zbog jednog glasa koje će mu dati Srbija da pušta da radimo što hoćemo. Nije to u redu. Lomit će im se to u glavu. Jer pustit će nas, pustit će još jedne druge, pa će pogubiti klub na kraju. Ovdje će morati da se dese promene, je li tako? Još negdje će se desiti promjene. Po toj koji dođe neće više glasiti na njega. Znači, tu malo, tu se oni malo, vidite i sami kako se odnose i prema određenim igračima. Ona iz Turske dobije jedan, dve, tri, nešto što i ja ne znam niko šta mu to znači. Da. Ovaj, svako večer na televiziji proglašava premijera i predsjednika države Francuske, njemu reč niko ne kaže. A ovog uzne suspenduje. Dvostruki aršin. Katastrofa. Pa to je ova demokratija neka. Katastrofa. Koja je demokratija. Pa, šalim se. Znači, ono što sam rekao od glave, sve smrdi. Ali mi ne smemo, treba neko da igra fudbal. Imamo dece, radi se. Nama je osnovni problem ubijanje školski sport. Znači, ja sam postao igrač iz škole. Ja sam možda fenomen, sam počeo igram fudbal u 17,5 godina. Nisam ni trenirao. Igrao sam ga kao dete, ali nisam išao na trening. Da me ćale naterao, prosto. Igram ovamo, igram za selo svoje, kad budem, ne bi se sad oni došli za mene. A pre, kad sam ja probao, ne mogu da igram, jer igraju mami, ni tati, ni sinovi, od generala, ovaj predsjednik opštine, ovaj član komiteta, ovaj ovo, ja kajem neću da igram, ne treba mi to, neću. I odem u jedan drugi klub, Trstenik, napravo, kista situacija, ja se vratim, igram za selo. E, kad se vidjeli da sam najbolji, ja sad oni hoće za mene. E, sad ja neću. Tako da sam ja potpisao ugovor za 6 mjeseci iz najniže lige, profesionalni ugovor za napredak. Preskočio omladinsku školu, sve, podmlak, samo sam igrao 6 mjeseci. To je izuzetak, deca treba se bave fudbalom od malena, ne od malena, u neko normalno vreme, treba da ima određen razvoj. Gde grešimo? Grešimo što deca su najosjetljivija. Tu ne smeš da mu ubiješ ono kad on dođe kući i plaće, dete sve osjeti. Znači tu mora da je i pedagog i da radi, kad imaš materijal i vidiš da je on dobar dribler, nemoj da ga teraš da trči toliko kad je on dobar dribler. Teraj to da usavrši i dobit ćeš od njega da bude u nečemu najbolji. Ti mu ga sputavaš, crtaš mu kuda, gde se kreće, šta da radi, ti si ga ubio. Obično veliki broj odustaje, na kraju odustaje. A onda niti treneri nisu plaćeni kako treba. U klubovima sportski direktor omladinske škole mora da je dosta plaćen. Jer on je grana na koju sediš, on ti stvara tim, on ti stvara igrač. Mi te ljude smo počinili, mi smo te ljude, nebitni su. A oni su najbitniji. Pogledajte kako to radi Ajax, kako to rade ozbiljni klubovi. Po Evropi sve vrhunski igrači dolaze iz 3-4 prava kluba koji imaju te škole. Tako. Oni ih nađu, da ih nađu, pa ih tu stvaraju i onda ih prodaju za veliki novac i prave pravi igrače, prave sportiste. Ali se i ulaže u njih. Sad znate sami kako je Messi došao i koliko je ulagano u to dete i da poraste i vođenje računa o njemu i sve. I napravili su.
Da. Kod nas da je došao neko ovde, mi bi ga strao, ko je ovaj desi ga, da odmah se ovi pojavljaju. Previše pričamo o drugom, a nikad o sebi. Moramo malo budemo kritičniji, da stanemo na zemlju, da vidimo gde smo. Evo, odlično ste mi dali uvod i za ovo. Šta bi Dragiša Binić danas zamerio Dragiši Biniću u 90-ih? 90-ih? Da. Da li ima nešto? Pazi, ja se ne želim šta sam radio u životu. Kad bi se rodio, možda bi isto to radio. De bi samo sebi zamerio. Ne odlazim u veći klub, a odlazim u manji klub zbog godine dana manje ugovora, ovde na dve, a ovde za godinu za isti novac. Tu sam možda napravio grešku. Znači, što nije svojstveno meni, recimo, ali eto, priznajem da sam napravio grešku, odem u klub koji je ime, ne odem recimo da li Bayern München, za isti novac odem u Francusku. Iz Bayerna mogu da idem gde hoću, je li tako? A iz Francuske opet mora da se dokazuješ i opet mora da pokazuješ da bi ponovo otišao neki veći klub. Tu ne treba da greše igrači, tu, u toj varijanti. Jer ja sam već bio igrač koji je 27 godina, nije to u današnje vreme, pa da 16-17, pa bolje u manji, pa polako. Ti si od već formiran igrač, tako da. To je jedna možda od grešaka koje sam imao. Koliko je falilo da vas gledamo u Bajernu? Toliko da ljudi koji, ja u tom momentu igram u Zvezdi i nemam ugovor. Nego sam došao i na polusezoni traže da potpišem, ne treba mi šta, ima veze, igram do kraja, kad se završi turbu na leđa, idem. I sad ti zoveš iz Bayern Minhena Zvezdu i pitaš za mene, a on kaže imam ovog bolje, ovaj nije. Ili ne javiš meni. Eto tako. To se, koliko ste saznali za to? Pa ne, pa to se sazna za mesec dana, da. Ili kad napraviš kontakt, dođeš u neki kontakt. Ali to je, pazi, ja i to razumem. Klub gleda svoj interes tamo gde možda naplati. Ja sam, kad sam prihvatio taj odnos, ne treba mi ništa, kad ide me da im ništa, ostao sam sam svoj vlasnik. O sebi, jel tako? I sve ima svoju cenu, tu nema ljutnje. I ja se nikad ne ljutim, niti na te ljudi bi se ne ljutio. Što je normalno, on gleda sebe. Jel se tako i tada razmišljali koji sad ili? Isto tako, isto. Ali sam, gde sam ja odlučio, uvek sam tražio i gledao da o sebi odlučujem ja. Teško mi padne ili uopšte nisam došao u situaciju da mi padne da o meni odluče drugi. Onda to nisam više ja. Ipak vam je kroz karijeru bilo bitnije da ostanete vi. Da. Mnogo više od neki, da kažem, kim te i šta ja znam. Pa pazi, danas ne mogu da vozim 100 auta, da jedem 100 puta, da nosim 100 odela. A pritom da izgubim osjećaj zašto je neko drugo sa mnom. Ili što sam ja to, što imam pare, ili što smo drugovi. Možda je lepše da ostaneš normalan, priseban i da znaš kad izađeš drugarima, da izlaziš iskreno, da se provodiš iskreno, da kad si mladi, kad imaš devojku, da znaš da je te devojka s tobom, jer tebe voli, a ne tvoj novac i tvoj konto, što je danas teško. I uopšte u decu da razumijem, oni treba da se kriju da ko su. Kad izađe s nekom novom devojkom, da ona ne zna ko je on. Pa da vidi onda s kakvom osam ima posla. Jasno. Hoćemo da podelimo nešto igračima? Pa, nisam smislio sportsko pitanje. Evo imam ja pitanje. Ajde. Ali koliko ćemo podeliti? 4 puta 5000? 4 puta 5000 može. Evo, ako pitanje je, ko je bio prvi trener Dragiši Biniću u napretku iz Kruševca? Ostavite komentar na našem YouTube kanalu ispod ove emisije, like, share, subscribe naravno, pa ćemo izvući 4 dobitnika. Eto, pitao bih, to bi sigurno bilo zanimljivo gledalcima, pogotovo na društvenim mrežama, da isprognozirate osvajače ovih najjačih liga u sledećoj sezoni. Znači, evo Englezi, da krenemo odatle, ko će osvojiti, ko mislite da će osvojiti, da li će neko prekinuti dominaciju City-a? Arsenal. Mislite da je vreme da... Pa ima tako, mladi igrači napravili su dobro igraju, ja mislim na Arsenal. Pa Španci? Barcelona se vraća. Pa da Real? Pa nema, prirodno je to. Francuska? Dovodi Mbappe, a... Da.
Francuska, Pariz dominira tu. Nema tu šta. Nemačka, jel može Mihen da se vrati konačno s ovim nesrećnim Harry Kane-om? Mora da se vrati. Mora. I to je gigantično. Znači ništa od Leverkusena i što ostaje ovaj Ćabi Alonso. Ne da to država, to ipak mora da se vrati tamo. Italijani? Opet dva kluba iz Milana su tu. Inter, Milan, Juve, malo kaska situacija, ima tu raznih trzavica. E sad ovamo Roma, Napoli. Po meni za sad ima najbolji tim Inter još. A Holanđani? Ja bih volio tu se pojavi neko nov u toj Holandiji. Šta ima tamo, Fejno, Tvente, Azal, šta je već? PSV. PSV. Pa Ajax sad malo propade. Ajax, eto vidite, izgleda su oni mnogo rasprodavali. I to je jevrijski klub, znači oni imaju računicu, nisu oni propali. Oni sigurno imaju računicu, ali imaju možda tu jedan raskol u mladim talentima igračima, tako da svaki klub normalno je, znate koliko oni su prodali igrača zadnjih 10-20 godina, oni dominiraju sa mladima. Tako da mora da malo ima pada. Ajax se dosta ove godine je stvarno iznenadio sa koliko je pogubio utakmice i... Dosta. Jel da pitam za Srpsku ligu? Pa dominira Zvezda i mislim da još nema premca. Volio bi da se pojave drugi klubovi, neki anonimni da igrački se pojave. Ali sa ovakvim radom, opet govorim o struci, ne o samostaljenoj struci. Kad ono da pita predsjednike šta mislite, da li ovaj ili onaj, tog momenta treba terati trenera. Ti si na terenu, ti si svaki dan s njima i ti praviš tim. Ja kao predsjednik mogu u toku godine jednom ili dva puta ako se desi da neko dođe da mi gleda određenog igrača pa da s tobom porazgovaram da vidim da je stavili na mesto igru na njega, ali tako? Interes kluba gledamo, tako? A to da stavljam ove najstarije zato što pokrivam svoje imenom se pokrivam sebe da bi mi gazda bio zadovoljan. Viš da se teraju treneri svake 2-3 mjeseca. Pa, da. Ima jedan klub da nije promenio trenera. Nema. Nije po 3-4. Sad više nema. Ja mislim, otišao Žarko Lazetić iz TSC-a. Ja mislim, to Partizan promenio, Zvezda promenila. Doduše Zvezda u toku sezone. Dobro, Zvezda retko menja. Zvezda možda i preteruje kada smo dobili ovog Jevrejina koji nas mučio tu. Koliko da se muči, spada smo iz svakog takmičenja. Ja mislim, ga promenimo odmah. Mi smo tu strašno napravili grešku. Meni nije bilo jasno, mi smo negde u krivo, nešto nismo razumeli, da nije vreme dođe da nas uči fudbalski. Malo je nelogično. Mislite da je Milo za njega doktor fudbala? Ovake kakve imamo po Srbiji pa su doktori za njega. Ne može bre stranac sa tim mentalitetom nadmenim, sa tim ponašanjem da on dođe ovde i da to tvrdoglavo tako radi. Ne može gubiš identitet kluba. Ti si bre samo trener u mom klubu. I ti mora, klub ima svoju taktiku, pravi igrače, ovo je prva, druga, pioniri, kadeti, omladinci, prvi tim. Odavde uzima igrače, radi se po planu i programu istim, ali tako? Jer ovaj odavde treba dođe u podmlak, u kadete, iz kadete u podmlak, iz podmlaka u prvi tim. Ako on ne uči to kako igra prvi tim, on kad dođe, on je ovde zalutao, ali tako? I sad dolazi sa strane čovek i to sve ne važi. Puj pik ne važi i pravi ekipu od koliko utakmice nijednom nije igrao lista. Je li tako bilo? Nijednom nije igrao lista. Kaži mi reprezentacija, je li igrala jednom lista? Nije. Ne, samo u Nemačkoj, dugo nije igrao nijednom lista. Da. I onda to ne daje rezultat, neprirodno je. Da, da. Eto, dođu smo do samog kraja ove emisije, možda... Siguran sam, vidim da dosta tamo i na društvenim mrežama pišu i kad gostujete kod Miklje i to. Možda zanima neke od gledalca šta Dragiša radi u slobodno vreme. Čuo sam da imate neki ranč tamo kod Kruševca. To je dobro, ja sam tu rođen, tu sam sebi izredio da mogu i volim da odem kod svoje kuće, što je normalno. Kod mene život, tamo gde je počeo, tu se završava i tu volim da budem. Nisam kao pojedini da bi zaboravili od momenta kad su postali nešto, oni bi volili da zaboravaju ono što su bili. Nekada.
Ja imam drugare, pravi drugovi su mi tamo gde sam rođen, školski drugari. Meni ne smeta da sednem s njima, popričam, obiđem. Ako znaš od celog vrha do onog početka dok si došao, tu se najzdravije osjećam i najnormalnije. Znate sami, bio sam i u politici godinu dana, 4 godine poslanik i šta sam sve vidio. Da. To, ne znam, moj mozak to ne prihvata. Nigde kao kod kuće? Pa ne to samo, nego nema to zdrave, ni zdravog zezanja, ni zdravog provoda, sve je veštački, sve je to interesno, sve. Strašno. Ja da vam se zahvalim prvo u svoje, pa i u koleginu ime i u ime ovog našeg malog šova što ste pristali da budete naš gost. Hvala mi što na gostovanju. Rekš, prepuštam kolegi da odjavi ovu lepu epizodu. Ništa, imali ste priliku da gledate evropskog šampiona. Malo ih je, a posebno malo sa ovakvim karakterom. Hvala, gledajte nas i dalje. Iskeca, Mićao.